Gledajte, jutarnji program RTS-a, sad ono što sam vam obećala, višedecenijsku saradnju kompozitora Kornelije Kovača i Bisere Veletanlić, obeležili su mnogi hitovi, ali i nova verzija pesme Smejem se bez smisla, za koju je spot urađen u produkciji RTS. Zato su sa nama Bisere Veletanlić i Jelena Svetličić. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošle. Dobro jutro. Obe. Bisera, pesmu je napisala Spomenka Kovač. Kornelije Kovač je kompozitor. 80-ih pevao Zdravko Čolić. Kako ste videli? To je drugo. To je drugo. To, je, to su dve priče potpuno odvojene. Izvinite što malo sam prehlađena, pa malo ovoga. To su potpuno dve različite priče i nemaju veze jedna s drugom. Ovo je Spomenkina je poezija, ja ne kažem tekst jer je to više od teksta. Kornelije je isto poezija od svega toga što je smislio i ovaj, moja malenkost koja je to sve začinila. I mislim da je to posle dugo vremena, posle kompozicije Zlatni dan. Takođe Spomenki Kovač? Takođe. Ove, da su to neke stvari koje će obeležiti i jedan period i Batin za vreme Spomenke i moj i uopšte jedan period prostora u kome ja lično živim i postojim. U spotu se pojavljuje dosta snimaka vaših iz prošlosti, snimaka koji su obeležili jedno vreme, ne samo vaše, nego kako ste vi obeležavali jedno vreme, tako je ovi snimci vas. Deluje autobiografski na neki način? Pa je. Pa jeste. Tu sam ja sa mojom senkom, sestrom mojom, pa sam tu sa Brankom Cvećem, što smo radili Grlom u Jagodaj. I meni je, meni lično, hvala Bogu, meni je to vrlo dirljivo, jer to ti vraća to neko vreme, recimo, sretno, sretnije zlatno na neki doba način. Ili čak i zlatno doba na neki način. Jeste, to su Jelena i Gojko su to savršeno se uklopili i ne znam kad je, ovaj, do duše, digresija. Ovo je moj drugi spot u životu. A i prvi i drugi, i drugi i prvi, i prvi, i drugi, i drugi, je RTS-ov. Samo sam sa RTS-om imala tu čast i ovom prilikom se zahvaljujem, zaista. Jer za 50 godina čast, radiš i imaš dva spota koja su fenomenalna. I onaj prvi, Divni mladići Beograda, je isto sjajan, ali ova je baš onako... Na čemu ste insistirali u radu sa ekipom? Je li postojala neka sugestija na koje ste... Ne, ja sam baš... samo jedino što sam stalno govorila, nemojte da me slikate sa ovim silnim borama i malo mi to izmiksujte i to tako malo ispeglajte, šta se sve radi, ne znam, ne zanima me, ali baš da izađeš ko ono, naš baba, ovoga, nije baš zgodno, a onda su oni to malo sredili, pa ja izgledam vrlo pristojno. Nije to Jelena, baš kako to izgledalo stvarno? Da čujem. Da vam kažem, evo, ovaj, mislim da je RTS zaista i ovom prilikom pokazao da drži do pravih vrednosti koje traju i koje treba da traju. Tako da ovaj, ovo je zaista bila jedna divna saradnja. Bisera je osoba koja je pravi profesionalac. Znači, naše snimanje je trajalo pa otprilike do 14 sati i to je sve bilo u cugu. Ona je žena kod koje ne postoji reč ne mogu, umorna sam, ne. Kod nje sve može, ona je uvek spremna za zadatak, tako da i ovo što priča oko Bora i to nije bilo velikih intervencija, njena ekspresija je ono što pored njenog pevanja zaista onako doprinosi velikoj emociji ovog. Šta znači kada se kaže da si ti snimala spot? Pa, šta to sve podrazumela? Ne znam što znači da sam ja snimala, jer ja nisam snimala. Da. Ja sam zajedno sa kolegom Gojkom Despotovićem, mi smo autori ovog spota. Da. Gojko je direktor fotografije, Gojko je takođe idejni tvorac ovog spota, kao što sam to i ja. U tom smislu može se kaže da smo snimali ovaj spot, znači autori smo ovog spota. A Gojko inače radi i na dvoje emisije, ili tako? Pa mislim da i priliku od strane RTS-a da uradimo ovaj spot, upravo Gojko i ja, možda i jeste zbog
ove dve autorske moje emisije koje su se negde, da kažem, vizualno zaista izdvojile i jesu drugačije. Tako da, eto, negde to poverenje koje smo pokazali, to nam se negde i vratilo. Dosta je korišćeno i arhivskog materijala RTS-a. Je li bilo teško odabrati? Kako to izgleda? Bilo je jako teško odabrati. S obzirom na bogatu muzičku karijeru, pretpostavljam i gomilu snimaka. Apsolutno, apsolutno. S tim što, kako da vam kažem, spot je uvek jedno kratko vreme za koje morate prikažete jednu celu priču. Biserina priča je, da kažemo, zaista velika, značajna. I onda smo hteli tako, eto, kroz segmente, kroz prijatelje, kroz sestru, kroz, eto, rad na filmu, gde su sad to i neka prijateljstva već. Hteli smo da prikažemo, eto, ukratko taj neki ciklus ove živote. I recimo, pesma govori o muškarcu koga nema. A ja nekako kad sam razmišljala o spotu i kad razmišljam o biseri, nije uvek nedostatak muškarca ono što u životu fali. Nekad su to neke druge stvari koje možda onako i mnogo više govori i mnogo više znače, a to je čitav jedan život i čitava jedna karijera. Tako da, u tom smislu... Je li to tačno? Jeste. Ajmo još jednom da kažemo koje sve učestvovalo na snimanju spota i da tako završimo na najljepši mogući način gledajući spot emisiju. Pa, u spotu su prvo bili moje kolege muzičari. Bio je Duda, gitara i Kristijan, saksofon. Sad, prezimena nisu važna, čak i ni imena za neke gledalce, ali ajde, red je da se kaže. Onda sam pozvala moju kumu Silviju, moju prijateljicu, slikarku Bubu i bila je Platišina žena, kao i Platiša, i moja ljubav iz Jagode, Grlom u Jagode, Branko i kako se zove? Pomozi mi. Goran Marković. Goran Marković. Rano mi je ujutru, a i promukla sam, što udara u mozak. Ja bih voljela samo da pomenem i mislim da je značajno da u stvari čitava ova inicijativa je krenula od Olivere Kovačević, a naravno RTS je to zaista podržao i eto, sve jake i sposobne žene. Nema ih u politici, ali ih ima na RTS-u. Hvala, Oliveri. Anyway. Hvala vam što ste bile gošće i omogućili nam ovako lep početak dana. Pa neka se i završi. Hvala. Vama hvala što ste bili sa nama sutra u isto vreme, nova emisija jutarnjeg programa. A sad uživajte da završim što pre. Prijatno. Htela sam da priznaš da ti je sad žao i da me ponekad opet voliš malo, a onda se jutro razlilo po nama i sve se u meni prekinulo stalo. Uzalud se budim, ponovo je veče, u bučnome stanu neki čudni ljudi piju moje vino, govore o tebi, nemarno bez srca pripiti. Da priznaš da ti je sad žao i da me ponekad opet voliš malo, a onda se jutro razlilo po nama i sve se u meni prekinulo stalo. A ja nešto glumim, smejem se bez smisla, pobednik u laži i putnik bez cilja. Znam da je lakše kada nikog nema,
plakala bi glasno, zaspala od vina, ovako u gužvi.